Masovna pucnjava u osnovnoj školi u središtu Beograda. Učenik 7. razreda ubio je 8 učenika i radnika osiguranja. Ranio je još 6 učenika i jednu nastavnicu koji su prebačeni u dječju kliniku u Tiršovoj i u Centar za hitnu medicinsku pomoć. Maloljetnik je jutros nešto prije 8 sati i 40 minuta ušao u školu Vladislav Ribnikar u beogradskom Vračaru i počeo pucati na osiguranje, nastavnicu i učenike iz očevog pištolja. Policija je potvrdila da je napadač uhićen. Ja sam mislila prvo da je neko bacao petarde u hodnicima i da nije ništa strašno. Ali posle sam videla kako obezbeđenje pada na pod, ali ne zato što su ga upucali, nego zato što kao da bi verovatno oni mislili da je on mrtav. Pa i onda sam otišla dole, vratila sam se i trčala sam i rekla sam nastavnici fizičkog da mislim da pucaju gore i onda smo svi otišli na bezbedno i čekali smo, onda smo čuli još da pucaju. Videla sam kako iz moje škole nastavnici trče gore, zaključali su prvo sve školu i rekli su nam da smo izlazimo svi učionice i bili smo ovde u jednom kabinetu gde je bio pogled iz terase na dvorište iz Ribnikara. U Beogradu od jutra sve prati naša Jelena Milutinović. I dalje si u blizini škole. Evo, čuli smo i učenice koje su svemu svjedočile, stigle i potvrda u obinima. Što je još službeno potvrđeno, Jelene, i što se sada ondje događa? Zaista strašna tragedija ovde u centru Beograda. Ovde i dalje veliki broj građana, veliki broj pripadnika policije. Svi su čekali te podatke, šta se zapravo dogodilo, koliko je ranjenih učenika. Nažalost, stigle su te brojke koje si rekla. 8 učenika je ubijeno. To su učenici osnovne škole Vladislav Ribnikar na Vračaru. 6 njih se nalazi sa prostrelnim ranama u bolnicama u Beogradu, a ubijen je i radnik obezbeđenja koji je zapravo pokušao da spreči ceo taj incident i napad jednog od učenika škole. Dakle, predsednik opštine Vračar obratio se novinarima malo pre i objasnio, s obzirom da škola ima video nadzor, kako se sve to zapravo dogodilo. On kaže da je učenik ušao u hodnik škole sa pištoljem. Policija je potvrdila da je reč o pištolju koji je uzeo od oca. Krenuo je najpre da puca u radnika obezbeđenja koji je u tome pokušao da ga spreči. Tu se odmah našla i nastavnica istorije i drugi učenici. Međutim, oni nisu uspeli da ga spreče u njegovoj nameri. Eto, ta brojka je takva kakva jeste. Nažalost, 8 učenika je stradalo. Čuli smo iz univerzitetske klinike Tiršova da je 3 u teškom stanju u toj bolnici, da je takođe nastavnica istorije sa prostrelnim ranama u teškom stanju, dok je još 3 učenika smešteno u urgentni centar. Brojne ekipe hitne pomoći bile su do malo pre ovde, izbrojali smo 8 vozila hitne pomoći, tu su i kontradiverzione jedinice MUP-a, s obzirom na to da postoji priča da su se u jednoj učionici, da se našao ranac u kome su bila i neka zapaljiva sredstva, tako da je očigledno istraga i dalje u toku. Ceo ovaj kvart opkoljen je praktično policijom i ne može se prići školi, a tu je i dalje veliki broj građana i roditelja koje je ovaj događaj veoma uznemirio. U školu su došli ministar prosvete i ministarka zdravlja, međutim oni se nisu obraćali ovde novinarima. Zakazali su vanrednu konferenciju za medije gde će u 13:15 obratiti se javnosti sa zvaničnim informacijama o ovom događaju. Sve ćemo naravno pratiti. Hvala za sad. Bila je to naša Jelena Milutinović u blizini škole na Vračaru.